otac Dragan i sin Đorđe Blagojević iz sela Krčevac kod Topole, pre oko 2,5 godine upustili su se najpre u izgradnju objekta, a potom i njegovo punjanje tovnim bikovima. Nijedan ni drugi, kažu, nemaju poljoprivredu u svojim profesijama, ali imaju porodičnu ljubav prema poljoprivredi i vrednom radu. Tovu bikova prethodilo je mlečno govedarstvo koje je zadržano u manjoj meri, ali ono u što posljednjih godina ulažu trebalo je da bude budućnost. Međutim, mladi Đorđe kaže da nije sve baš tako kako se činilo kada su počinjali. Sa tovom smo krenuli ovdje. Znači, počelo je to, po završetku objekta je to počelo polako nekom kupovinom, izašli smo na nekih 40 grla. To je ono, normalno vremenom nešto prodato, nešto dokupljeno, nešto urađeno. Trenutno nismo u punom kapacitetu, veoma malo tačnije ima. Nismo u stanju trenutno da napunimo objekat. Trenutno ne možemo da ostvarimo ni... Nisam kreditno sposoban kao mladi poljoprivrednik. Od države ne mogu da dobijem ništa kao mladi poljoprivrednik. I onda vidjet ćemo kako će to ići i šta će biti sa tim. Ovaj objekat i parcela na kojoj je sagrađen ima međutim mnogo dužu, više od veka staru priču koju su Blagojevići želeli da osveže i nastave. A onda je došlo sve ostalo. Zemlja je nekada pripadala familiji Blagojević, pre nekih, da kažemo, 100 godina je to prodato. I onda je nije menjalo vlasnike, ali menjalo je stanare. Tu godinama nikog nije bilo. To je zaraslo, bilo skroz mnogo krša, mnogo rastinja, mnogo drveća. Mi prvo kad smo ušli morali smo da se probijamo po placu. Dugo je trajalo sređivanje, ravnjanje, odvoženje šuta, krša, stakla. Samo ograđivanje je mnogo dugo trajalo. Znači, bukvalno za svaki potez je trebalo mnogo vremena. Struja nije imala, znači, samo priključak struje koji je sproveden preko asfaltnog puta je koštao 1000 evra. Sa trafo stanice na Banderu, bukvalno samo preko puta. Kapija koja je bila tu je ukradena, svi kablovi koji su bili sprovedeni kroz krovove, kroz tavane su pokradeni. Sve smo morali da radimo iz početka, bukvalno. Ovaj objekat i parcela Blagojevića simbolično okupljaju nekoliko proizvodnji. Ratarsku, u okviru koje se obrađuje oko 50 hektara zemlje, i mahom seju kulture za ishranu stoke. Ali nedaleko odavde je i mala farma muznih krava. Mlečno govedarstvo Blagojevići su zadržali jer se veruje da mleko bez mesa ne ide, kaže Đorđe. Danas imaju oko 20 grla Holstein i simentalske rase. Ali kako ima i podmlatka, oko 240 litara mleka na 2 dana predaju mlekari. I iskreni su i ovi proizvođači da mlečno govedarstvo u Srbiji nije trenutno na zavidnom nivou, ali ni oni još nisu spremni da od njega odustanu. Tov junad je malo drugačija priča. Jednostavno to je ona neka babska priča da kažemo, mleko ne može bez tova, a tov ne može bez mleka. Jer samo mleko, dolaze pare ono, svaki mjesec od mleka, ali ništa ne dolazi da kažemo na gomili. A samo tov ne može jer recimo jednom godišnje dolaze pare ili ako se naprave turnusi na mjesec, 2, 3, 5, nebitno je. Ima nekih 30 grla trenutno u objektu, uglavnom su simentalske rase, ima nešto Holsteina što je iz naše štale što se kod nas otelilo. I to je prebačeno jer jednostavno uveli smo neku politiku pre nekih godinu i po dana da se ništa ne prodaje štale. Dok mleko odlazi i mleku od kada su počeli sa tovom junadi, Blagojevići meso prodaju klanicama i zadovoljni su tom saradnjom. Ipak, Đorđe kaže da mu nije bilo potrebno dugo vremena da uoči svu problematiku koja na tržištu postoji i uopšte ne jenjava. Podigli su cene otkupa malih, previše su ih podigli, preskupi su, a cena odraslog, da kažemo, bika stoji na istom mjestu već godinu. Znači, to je najveći problem u Srbiji zato što kupuje se, odnosno mi ih prodajemo po smiješnim parama, a oni posle prodaju mnogo skuplje. Koliko će zaživjeti stočarstvo još dugo u Srbiji, vidjet ćemo. To su nakupci. Država nema ništa za tim, ali mogla bi da donese neku odluku o tome nešto, da se reguliše. Zanimljivo je da Đorđe ima svega 20 godina i već nekoliko godina unazad posvećen je porodičnoj poljoprivrednoj proizvodnji.
I kao ni pre, ni u budućnosti sebe ne vidi daleko odavde, već baš tu, na porodičnom gazdinstvu. Ja ne mogu da živim u stanu, na primjer. Znači, navikao sam, odrastao sam u prirodi, da kažemo, zeleno oko mene, probudim se, izađem u dvorište. Probudim se da izađem na beton, na asfalt, nešto ne mogu, uđem. Mislim, ono, nije mi problem u stanu, ali probudim se i jednostavno tu si, nemaš gde. A ovde je mnogo široko prostranstvo. Rešio sam jednostavno da steknem nešto za buduće generacije. Kako će se pokazati, da li će uspeti, vidjet ćemo. Objekat u čiju se gradnju Đorđe upustio zajedno sa ocem pre skoro 3 godine, površina je 405 metara kvadratnih i ima 10 boksova. Dosta toga je do sada urađeno po svetskim standardima, a nešto tek treba da se uradi. Odrađena je prilično velika jama, rešetka pod zbog lakšeg čišćenja, zbog svega. Odrađeno je, ventilacija je odrađena mnogo dobro. Znači, bukvalno svaki boks ima po 3 prozora dole koja se otvaraju. Na hodniku gore imaju prozori koji se otvaraju. Zbog amonijaka, zbog isparenja, jer najbitnija je promaja, zbog samih goveda. Nešto što nismo završili, to su oluci u krug. I nismo odradili neke manipulativne hodnike, manipulativni hodnici iz polja koji će biti sa ogradom. I bukvalno kad dođe isporuka bikova, otvaraju se vrata i vrata ih sprečavaju da se vraćaju nazad. Znači, moraju da idu na onu stranu gde će biti vaga, gde će sa vage ići pravo u kamion. Jedan od razloga zašto sve nije završeno, kako su optimistično Blagojevići planirali tokom godina, jesu, kaže Đorđe, i brojne besmislice sa kojima se kod državnih organa i danas susreće. Sve je do sada uloženo iz ličnih sredstava i bez jednog sredstva države, iako je reč o veoma mladom poljoprivredniku s ambicijama i daljim optimizmom. Najveća problematika je sa državom, sa, da kažemo, onim što reklamiraju kao pomoć i mladim poljoprivrednicima i poljoprivrednicima uopšte. To se reklamira, to idu priče, to je, znači, savršena priča, to se dobija, to je... Ja, na primjer, nisam mogao da ostvarim povraćaj za mešovanu, za stočnu hranu. Zato što kad sam otišao, nemaš ni jedno grlo prijavljeno na sebe. Ok, otići ću sada ga prevedem. Pa znaš, ne može do februara. Dobro, zašto ne može do februara? Pa znaš, tek u februaru se zavodi to grlo na tebi. Pa dobro, jel mogu u februaru da dođem? Pa ne možeš, znaš, račun ti je za ovu godinu. Pa onda, jel imaš nekog na koga možeš? Kažem, imam oca. Pa nek dođe on. A kako onda dođe kad je račun na moje ime? Pa onda ne može. Ja pitam, zašto mogu da dobijem povraćaj? Možeš da dobiješ povraćaj na opremu za objekat. Dobro, na koju opremu? Pa na opremu. I posle veoma dugog ubeđivanja nisam saznao šta je oprema. Jer kablovi nisu oprema, sve što sam naveo nije oprema. Rekli su mi sistem za mužu u tovilištu. To spada u opremu. Ipak, kako kažu, lagali bi ako bi rekli da su verovali da će sve ići lako. Svesni su poteškoća koje ih također tek čekaju, ali ova proizvodnja oko koje su okupljeni upravo je ono što su Blagojevići sami izabrali. Stoga će i dalje raditi na njoj, proširujući je koliko god budu mogli. A vreme će pokazati dokle i kada će stići. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati i na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.